Gospodo treneri, dobar dan. Jaka, hvala na lepom uvodu. Ovo što je Jaka poslednje rekao, to je najvažnije. To što ćete vidjeti danas, to je jedna mala mrvica, to je jedan mali deo celog sistema treninga gde radimo 3-4-3. Nadam se da će vam i ova današnja informacija biti dovoljna da dobijete jedan bolji uvid u naš sistem. Inače, Jaka i ja smo u razgovoru konstatovali da za ovo bi nam trebalo mnogo više treninga, trebalo bi nam neko predavanje da bi vi dobili punu sliku o tome šta mi želimo da uradimo i kako mi radimo. Ali dobro, uslovi su takvi, odradit ćemo jedan trening i pošto naša ekipa želi da dominira i želi da igra napadački fudbal, naš će trening početi delom tehnike koji ćemo raditi na naš način. Posle tehnike radit ćemo nešto što mi nazivamo pozicioni posed, zato što je poziciona igra jako bitna u našem sistemu i vidjet ćete kako izgleda taj pozicioni posed, jer mi jednostavno mislimo da izaći na teren i trenirati posed lopte bez nečeg još nije dovoljno. Tako da mi kad treniramo posed lopte, mi treniramo i pozicije, to ćete kasnije vidjeti kako radimo. Ići ćemo na shadow play gde ćemo da vezujemo funkcionalne grupe koje su nam kasnije potrebne u taktičkoj igri i na kraju ćemo odigrati slobodno, dakle dečacice odigrati slobodno igru 3-4-3 protiv sistema 4-4-2. Evo naš trening počinje delom tehnike gde ćemo raditi nekoliko elemenata, vođenje lopte, okrete sa loptom, radit ćemo prijem iz vazduha, prijem sa zemlje, kratak pas i radit ćemo finte u situacijama 1 na 1. Dakle, za nas prvi deo treninga je rad na tehnici, to je prosto obavezno i evo sada ćete vidjeti kako mi to radimo. Igore, samo sačekaj. Znači, pre nego što krenemo da radimo, idemo ovde da probamo, znači, vođenje gde nam je lopta blizu stopala, idemo da probamo okrete kakve god znamo, znači, fantazija nek bude uključena i onda kad krećem ka njemu, zovem igrača, znači, počnemo komunikaciju i kad ga zovem, on kreće ka meni, dođi. Ja mu ostavljam loptu sa ove strane, znači, desno, desno, levo, levo. Ali prvo ovde da vidimo fine okrete sa loptom, finu kontrolu, zovi ga i menjate. Ajmo. Tako je, tako je. Tako je. Tako je. Nemoj da mu odigraš, nego izmeni loptu. Izmeni loptu. Tako, desna, desna, leva, leva. Lopta je blizu stopala. Lopta je blizu stopala. Zovi ga kad menjaš. Zovi ga kad menjaš. Zovi ga kad menjaš. Igore, budi ti ovde bliže uvek. Dobro, dobro. Ostanemo unutra. Idemo na sledeći element. Znači, radimo pas. Radimo pas. Još jednom, ako sam krenuo prema njemu, ja sam odigrao jedan tač na njega. On mi vraća loptu, a ja mu sad odigravam loptu u pravac njegovog kretanja. Znači, prvu imamo na njega, drugu imamo u pravac kretanja. Ajde da pokažemo. Ajmo. Evo je i evo je tu. S tim, i to smo juče rekli, distance su kratke. Nemoj da mu odigraš jaku loptu da ne može ti vrati. Bolje da odigraš malo slabije nego da odigraš previše pa ne može da vrati. Ajmo. Sad nam je pas važan, ne zadržavamo se mnogo u sredini. Ne zadržavamo se mnogo u sredini. Pas nam je važan. Prva. 1, 2, 3. Ajmo, zovi ga, u kretanje pas. Tako je, zovi ga kad dolaziš. Dva različita pasa.
2 različita pasa. Tako je. Tako je. 1 i 2 i 3. Tako je. Tako je. Zovi ga lep pas, ne sme da bude previše jak. I ukretanje, to je odlično. To je odlično. Tako je, zoveš ga. I 2 i 3 ukretanje i nastavljamo. Odlično. Odlično. Dobro, to je dobro bilo. To je dobro bilo. Pas nam je bolji danas nego juče. I opet izmerimo, ne sme da bude mnogo jak. Ne sme da bude mnogo jak. Idemo sada prijem iz vazduha. Ono što smo rekli, ako primate loptu na grudi i primili ste jednu, gledaj da što pre posle toga lopta bude na zemlji da bi mogao da imaš pod kontrolom. Nemoj da primiš na grudi pa da je pustiš pa ona odskače pa je ti primaš. Primio si na grudi, odmah je na zemlji. S tim što ako ide iz vazduha, ipak je najlakše da je primiš ovako. Kad je primiš ovako, ona je odmah ispred tebe i odmah je obrađena za pas. Znači ideš ka igraču, odigrao si mu, on ti je vratio. Daj mi. Iz prve mi vratiš. Znači, ja sam mu odigrao, on mi je vratio, ti sad sačekaš. Ja dižem loptu, ajmo, kreći, pre nego što lopta odskoči. Daj mi još jednom. Jel on nije bio juče? Ti si bio. Si bio juče? Znači 1 i 2 i ja ti dižem loptu, primaš je, tako je, menjamo i ideš dalje. Ajmo. Da, pa ne, ja sam posle tek video. Da. Odmah je lopta dole, ne sme da skače. Ne sme da skače. Digneš. Ajmo, 1 i 2, tako je, to je dobro. Ide dalje. Digni je. Nemoj da izvodiš. Ajmo dole. Tako je, ide dalje. Ajmo, izađeš. Tako je, lopta odmah dole. Tako je. Tako. Fini pasovi, digneš, primiš, ideš dalje, ritam. Tako je. Evo je, ne sme da odskače. Dobra. Daj mi jednu loptu. Dobro. I gledaj sada za sledeću. Kad sam mu odigrao, on mi je zaustavio. I ideš u sredinu. Samo idi. Kako se zoveš? Ja, izvini. Ha? Boro? Dobro, ajde se vratimo. Boro, a? Znači moramo da se zovemo, jer ti kad ga zoveš, to je za njega znak da ideš. Boro! Evo je. Primio si je. Dobro. Samo stani odavde. Stani, odigraj mi samo pas. Ajde da probamo, samo odigraj mi jedan lagani pas. Lagani pas mi odigraj. Ajde da probamo da se odmah okrenemo. Lagano. Ali ovamo na ovu stranu. Ajmo, lagano. Da probamo. Okrenuo sam se sa loptom i odmah idem dalje. Znači probamo okret. Zovemo jedan drugog i lep pas. Igra. Ajmo, zaustavi. Ideš. Zovi ga. Tako je. Zovi ga. Tako je. Ajmo, ide. Tako je. Zovi ga. Opa. I okreni, tako je. Tako. Zovi ga. I okreneš, tako je. Tako i okreneš sa loptom. Tako je. Ideš. Opa. I okrenuo si, bravo. Lepo ide. Tako je. Ideš unutra. Zoveš ga. Ajmo, okreneš, tako je. Lepo. Dobro, lepo. Fino ide. I sada, da kažemo da sam ja žuti,
odigravam suprotnoj boji. I kad sam odigrao, ja idem na closing down i stavim ispred njega. Bravo. On pravi fintu, izlazi iz finte i ide dalje. Znači ja posle pasa ubrzam, dođem da zatvorim loptu, pasivno odbrana, on pravi fintu i ide dalje. Ajmo. Tako. Kreneš na njega, zatvori. Tako je, dobro. Da vidim fintu, kontrola lopte. Fintu da vidimo, nemoj samo da pobegneš. Isfintiraj ga, tako je. Isfintiraj ga. Tako, prevari ga. Tako je. Idemo dalje. Ajmo. Daš, ideš. Finta. Tako, dobro. Nastavimo, tako je. Closing down. Tako, finta. Tako je, odlično. Bravo, Pavle. Ajmo, tako je. Ova dva su blizanci. Da. Kako se zovu? Adam i Amadej. Lepo, ostavljamo lopte, idemo po vodu. Završili smo prvi deo treninga gde smo radili tehniku. Naravno da je moglo da bude korekcija još dodatnih informacija, ali prosto nije za ovaj trenutak da jako mnogo vremena provedemo na ovom, jer nam sledi nešto što je mnogo zahtevnije i mnogo ozbiljnije. Znači, uradili smo samo taj prvi deo tehnike, gde imamo pet elemenata koji radimo. Nismo mnogo insistirali na vremenu koje će se raditi. Dakle, sve ovo što radimo više je pokazni trening da bi vi imali otprilike ideju kako može da izgleda jedan čas treninga gde nam je osnova da radimo građenje igre u sistemu 3-4-3. Idemo sad ćemo ići na pozicioni posed i tu ću vam dati malo instrukcija samo kad poređamo igrače. Dobro, samo da vam kažem, ako pogledate narandžastu ekipu, to već na neki način liči na sistem 3-4-3 kakav mi igramo. Znači, prva linija sa centralnim odbrambenim igračem koji je malo ispred. Ovde vidite četvoricu, dakle dvojicu bočnih i dva unutra. Vidimo centralnog napadača na liniji 16-terca i vidimo dva napadača iza njega. Dakle, mi hoćemo, vidjet ćete kasnije, već u ovoj igri da na neki način treniramo pozicije, jer svesnost pozicije je jako bitna za igru koju mi igramo. U početku nećemo biti strogi sa ovim rasporedom, a vidjet ćete kasnije na koji način mi to radimo. Ništa, igramo dva dodira u početku. Znači, dva dodira je skroz, samo normalno, oduzmeš loptu, držiš loptu, dva dodira imamo svi. Jel može da počne? Ajde. Ajmo, moramo da smo pokretni! Igra! Ajmo, Mile, igra, Mile! Ajmo, žuti, ajmo, probamo da uzmemo, ajmo, probamo da uzmemo. Tako je. Ajmo, Mile, žuta! Igra! Ajmo! Bravo! To je dobro! Ajmo, naranđe! Ajmo! Tako je. Igra! Ajmo! Igra! Ajmo! Ne ulazi unutra! Tako je!
Tako je. Dobro. Dobro. Ajmo, zauzmi samo osnovni položaj. Zauzmi osnovni položaj. Urbi, napravi izmene žute ekipe. Ideš tamo, ulazi unutra, ajmo. Ajmo, menjate. Menjaš ovamo. Menjaš ovde i menjaš tamo. I menjaš tamo. Ti, ostani tu. Tako je. Ne može dvojica. Ti si bio centralni bek. Moramo ovdje še... Šta? Da, naravno. Svi smo zamenili uloge. Dobro, daj mi samo... Moram da vam dam samo ovu instrukciju. Znači, za ovu igru vidite da imamo polje igre gdje imamo 5 igrača i imamo ivice polja igre gdje imamo 5 igrača. Naravno da nećemo stalno da držimo igrače na ivici polja, nego ih posle izvesnog perioda, 2 minuta je dobar period, menjamo i sa ivice ulaze u polje igre. Evo ti, Igore. Dobro je. Daj mi loptu. Jel možemo? Ajde. 2 dodira. Tako je. Daš i nastaviš. Ajmo. Tako je. Daš i nastaviš. Tako je. Igra. Idemo dalje. Nastavi, 2 dodira. Ajmo. Igra. Tako je. Ajmo. Aktivni smo na ivici, nemoj da uđeš unutra sa ivice, ajmo. Igra dalje, bravo. Tako je. Brza lopta, brzo kretanje, brzo kretanje, tako je, bravo, tako je, to je dobro, dobar raspored, tako je, to je dobro, nastavi, bravo, dobra, ide dalje, bravo, žuti, ajmo! Ide! Ajmo, pokretni smo, ajmo! Ide dalje! Tako je! To je dobra, ide dalje! Promenimo! Daj mi igre. U ovoj vežbi možemo da imamo 2 krajnja cilja. Jedan je da igramo iz prvog dodira sa promenama, a drugi je ono što ćemo mi kasnije pokazati, a to je taj pozicioni posed koji nam omogućuje najbolji protok lopte. Ovaj mikrofon neće dugo izgleda. Dobro? Ajde. Znači, idemo na ono što smo juče igrali. Imamo naš osnovni raspored, ekipa koja se brani. Ako si oduzeo loptu, vraća se lopta centralnom beku, zauzimamo idealnu poziciju i idemo iz 2 dodira da pravimo protok lopte koji će biti lak ako imamo prave pozicije. Znači, ono što je zahtev igre je kad si oduzeo loptu, igra staje, brzo vratiš centralnom beku, zauzimaš pozicije i idemo dalje. Jel' tako? Ajmo sad to da pokažemo i sada nam je bitno sve ovo, 3-4-3. Kreni, Pavle! Ajmo! Tako je, vratiš i sačekaj malo! Sad će zauzmi pozicije, moramo da zauzmemo idealne pozicije, super, ide dalje, ajmo, ajde da vidimo sad kako ide lopta, tako je, ajmo, žuti nazad, ne, pusti slobodne, zauzmi pozicije, raširi, žuti raširi, vratiš nazad, pozicija, ajmo,
Tako je. Ajmo, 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 ajmo. Igra dalje! Igra dalje! Ajmo, žuta! Žuta, žuta nazad! Žuta nazad! Raširi, raširi, zauzmi poziciju, raširi. Tako je, tako je. Bravo! Igra, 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 bravo! Igra, igra! Ajmo, naranđe! Ajmo, naranđe! Bravo, žuti, bravo! Bravo, Pavle, ajmo, ajmo! Ajmo, naranđe, nema nas! Ajmo, naranđe! Centralni bek! Tako je, tako je. Idemo dalje, idemo dalje! Idemo dalje! Tako je, dobar raspored, ajmo! Dobar raspored, tako je! Igra žuta, igra žuta! Igra žuta! Igore, ovo je malo len, šta mu je ovaj? Kako zove? Pa ovaj tu. Ovaj novi, da. Ajmo! Ajmo! Dobro, dobro! Ostavi loptu! Da, gdje je ovdje? Dobro. Evo, ići ćemo sada, znači, na sljedeći stepen, odnosno to će biti, kako bih rekao, završetak ovog dela. Probat ćemo da odigramo 10 pasova. Ako odigramo 10 uzastopnih pasova, to je poen. Naravno, kad ekipa dobije loptu, vidjeli ste kad oduzme loptu, vraća se lopta centralnom beku, to je slobodan pas, igrači zauzimaju osnovni raspored i onda počinjemo da gradimo i onda ide protok lopte. Kako? Daj mi, Mile. Znači, sada brojimo pasove, igramo isto ovo. Kad smo oduzeli loptu, vraćamo raspored, idemo sada da vidimo 10 pasova, da li možemo da odigramo. Ajmo. 2. To, dobro. Dobro. Dobro, vratiš je, zauzmi raspored. Ajde vidimo! Broj, Mile! Dobro, 1 poen za naranđe, mada je tu žuti su dotakli loptu, daj mi loptu. 1 poen za naranđe. Molim vas, jako je bitno da zauzmemo dobar raspored kako bi lopta mogla da teče. I kad igramo 1, 2, nema više 3 tamo, moram da tražim novog igrača. Znači, zauzimamo idealni raspored koji će nam omogućiti protok lopte. Igraj! Dobro, 2-0 za naranđe, daj mi loptu. 2-0 za naranđe. Ne, ostaje 2-0 za naranđe. Ajde da vidimo malo žute kako rade se loptu. Ajmo, žuti, ajmo. Tako je. Pozicija! Pozicija! Tako je. Tako je. Dobro. Sad odjednom, daj mi loptu. Odjednom vidimo da nam je donekle lako. Ajde da kažemo, na stranama 2 dodira, u sredini 1 dodir. Na stranama 2 dodira, u sredini 1 dodir. Da vidimo da li ćemo moći 10. Igraj! 2 dodir imaš. Tako je. 1 dodir, žuta. Igra žuta. Prvi dodir, naranđa. Naranđa sa linije, ajmo.
Ajmo! Igra! Voda! Napravili smo, ajde zovemo to idealan raspored. Naš blok je na dužini od 40 metara i na maksimalnoj širini. Vidite ponovo ono što smo već imali u pozicionom posedu. Pogledajte, centralni bek, levi bočni, levi napadač i centralni vezni. To nam je levi romb. Imamo sa druge strane desni romb. Imamo ga i u sredini. Znači, romb je oblik građenja igre koji je za nas najvažniji. I sad ćemo da povežemo funkcionalne grupe, da napravit ćemo samo 2 akcije shadow playa, da igrači otprilike osete koja je najbolja veza između njih za vreme faze napada. Da. Jer se sećamo prve. Znači, Urban odigraš. Ono što je važno, kad je on u posedu lopte, razvlačimo, ideš u prostor, dolaziš, odigrao si pas, povratna i okrećeš, ali moraš ovako da okrećeš, da ideš što više na liniju. Kad je odigrana lopta, kreni ka njemu da ne bi bilo dugo vreme i odigraj mu loptu tamo u onaj kvadrat. I znači, prva stativa mora da bude ispred golmana, penal, druga stativa i ti si ovde. Svi izlazimo od ovde dok traje akcija. Ajde, probaj desno, Urbi. Dobro. Kreneš, tako. Ajmo, prva, druga, sredina. Prvi dodir. Ajmo, žuti, dignemo loptu, dignemo centar, šut. Ajmo. Razvlačenje napravi prvo. Ajmo. Lepše mu odigraj. Ajmo, 1, 2, 3. Idemo leva. Ajmo. Tako. Razvuci. Daj mu loptu. Ti nisi bio juče, da? Daj mu loptu. Gledaj. Kad on dobije loptu da bi mi odigrali ono što hoćemo, ti moraš prvo da si okrenut ka terenu i da imaš ovaj način trčanja. Ti dođeš ovde, vraćaš se tamo, bek, i vidi, sad imamo lepu distancu. I kad on odigra, ti se samo vratiš, odigraš mu loptu i otvoriš na bok. Ali kad otvaraš, moraš odavde i moraš da ideš što bliže liniji. Dolazi centar, šut, proba iz prve. Stani tu u početku. Ajde, probamo ponovo, ajmo. Dobro. Sad razvlačimo, tako je. Vratiš. Evo, ideš na liniju, tako je. Ide u prostor, ide više u prostor. Dobra! Bravo! Ajmo žuta! Mile! Ajmo, razvlači. Ajmo. Otvori! Lepše mu odigraj. Ajmo. Bravo, Pavle! Ajmo prva! Dobro, vraćaj, ajmo desna! Ajmo! Tako je! I otvoriš! Priđeš! Bok! Tako je, ajde prva! Ajmo prva! Prva! Dobro, vraćaj, ajmo žuta, ajmo! Razvlačiš! Tako je! Dobra! Tako je! Prva! Dobro, leva! Ajmo, naranđe! Tako je! Razvlačiš, tako je! I vratiš i otvoriš! Ajmo dole, tako je! To je dobro! Ispred, bravo! Prva! Dobro, ide žuta! Ajmo! Tako je! Ide, razvuci, bravo! Tako je, otvori! Tako je! To je ta! To je lepa! Ajmo prva! Bravo! Dobra, ajmo naranđa! Tako je!
Tako je. Razvuci. Tako. Tako. Fino. Ide na bok, ide na bok. Dobro. Ide. Prva. Prva. Bravo, ajmo žuta, ajmo žuta. Ajmo. Ajmo. Ide. Tako je. Tako je. Tako je. Fino. Prva. Dobra. Bravo. Ajmo levo, ajmo levo, ajmo levo. Ajmo levo. Tako je. Razvuci, tako je. Tako, odigraš i odmah otvoriš. Tako. Tako. I bok. I bok. I probaj prvu. Tako je, prva. Bravo. Ajmo žuta, ajmo žuta. Ajmo žuta. Tako je. Razvuci. Razvuci. Tako je, lepša lopta. Ajmo, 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 ajmo. Ide, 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 ide. Dobra. Dobra. Tako je. Dobro, dobro, dobro. Daj mi igru. A? Ovamo dalje. A šta novije? Dobro. Čujemo se, novi mikrofon. Trener stari. Samo da vam kažem, u svemu ovome, koliko god možda sa strane izgleda jednostavno, ima jako puno bitnih detalja. Bitni detalji su pre svega, naravno, preciznost, odmerenost pasa po jačini, pravovremenost kretanja, sinhronizovano kretanje, tako da ima jako puno detalja koji su bitni. I ako ti detalji ne funkcionišu, dok radimo shadow play bez protivnika, mi nemamo mnogo nade da će naša igra biti kvalitetna. A mi smo ekipa koja hoće da dominira, koja hoće da ima inicijativu i koja hoće da vodi utakmicu. Tako da ima ovde mnogo bitnih detalja koji za sada sasvim dobro funkcionišu. Još malo ćemo ovo da nastavimo. Idemo, Urbi, idemo isto. Isto, isto, idemo isto. Ajmo, ajmo. Tako je. Tako je. Razvuci. Tako je. Evo je. Tako je, evo je. Bravo, priđeš. Tako je. Bok. Tako je. Ajmo. Ajmo. Dobra. Prva. Ide žuta, ide žuta. Ajmo. Ajmo. Tako je. Tako je, razvuci. Ide. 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 Ajmo. Tako je, prva. Idemo. Dobro, ide druga strana. Ajmo. Ajmo, leva. Tako je. Tako je, bravo. I vratiš, i otvoriš. Tako je. I bok. Tako je, i nastaviš na drugu loptu. Ide prva. Bravo. Daj ga. Ajmo, žuta, ajmo. Ajmo. Žuta, levo. Ajmo. Tako je. Tako je. Bravo. Bravo. To je dobro. To je dobro. Fino. Idemo. Bravo. Odlično. Ajmo još jednom desno. Ajmo. Ajmo. Pa menjamo. Ajmo. Dobro, dobro. Vratiš. Tako je. Tako je. I bok. I bok. Izlazimo. Tako je. Dobra. Dobro, dobro. Ide žuta, ide žuta. Ajmo. Tako je. Tako je. Razvuci. Tako. Tako. Evo je. Evo je. Bravo. Bravo. Ajmo. Dobro, idemo naranđa, levo. Tako je. Tako je. Ide. Tako, fino. I otvoriš, i otvoriš. Tako je. Tako je. Bok. Tako, prva. Gde je desni bok? Ajmo leva, ajmo leva. Tako. Fino. Fino. Tako je. Bravo. Bravo. Odlično. Voda. Voda. Uradili smo, ajde možemo da zovemo to mustre napada, uradili smo jednu mustru, ja mislim da je ova demonstracija bila baš prava, sa ispunjenim zahtevima, pravovremenosti, preciznosti, sinhronizovanog kretanja i svega ostalog.
Radit ćemo još jednu mustru, probat ćemo da uradimo nešto kompleksniju, sa dugim pasovima, sa promenom težišta napada. Ne znam da li ste gledali našu reprezentaciju kad igra, za nas je promena težišta napada jako bitna, za nas je igra po boku jako bitna i za nas su Rukavina i Kolarov zaista dragoceni. Tako da ćemo sada probati samo da uradimo jedan malo kompleksniji shadow sa promenom težišta napada sa dugom loptom. Kad ti on vrati loptu, odigraj loptu u prostor sa ove strane, da bude ispred špica koji dolazi, da on samo malo pipne. Da, ali ovde da bude u koridoru. Vidi, kad ideš na ovu loptu, je li tako? Oni će ti odigrati tamo u koridor, tako da moraš da ideš tamo. Ovde ćeš imati promenu. Kad on odigra, igrat ćemo na beka, bek će vratiti loptu njemu. Kad bek vrati loptu njemu, ti onda otvaraš prostor. I ti ideš na njegovo mesto, on ide na tvoje. I posle ideš na završnicu. Ajde, probam, Urbi! Ajde, vidimo. Samo ne žuri! Dobro. Ajmo druga. Ako ti je teško, odigraj mu po zemlji. Dobro. Ponovo. Nemoj da žuriš, stani tamo na mesto. Ajmo. Ajmo. Dobro. Vratiš mu, pripremi se, nemoj da žuriš. Nemoj da žuriš. Na beka. Tako je, probaj prvu. Otvaraš. Ide u prostor, bravo. Ide bek. Ajmo tamo, trojica. Špic, vraćaj se. Dobra. Dobro ste izveli. Ajmo, žuta. Ajmo, žuta. Dobro. Pripremi loptu, nemoj da žuriš. Pripremi je. Bravo. Tako je. Otvaraš. Tako je. To je dobro. Ide centar šut. Probaj prvu. Dobro, može i druga. Bravo. Ajmo. Ide leva. Dobro. Primiš je. Polako idemo, prenesemo. Tako je. Probaj pre nego što odskoči. Nastavi. Ajmo, otvori. Ispred njega jača lopta. Ajmo, prvi. Bravo. To je dobro. Ajmo, žuta. Tako je, pripremiš se, ne žuri. Dobro. Vratiš mu. Otvori. Prostor. Ispred. Ispred mora da ide ispred njega. Dobro. Ajmo dalje, Urbi. Dobro. Ne žuri. Dobro. Vratiš je. Otvoriš. Ide na bok. Bravo. Ide bek. Tako je. Bravo. Ajmo. Tako je, fina. Tako je, pripremi je. Ne žuri. Odlična. Tako je. Prostor. Tako je. Ajmo bek. Ide. Dobra. Probaj prvu. Ajmo dalje. Dobro, pripremi se. Ajmo bek. Vratiš je. Ajmo u prostor. Ispred njega. Ajmo. Bravo. Probaj glavom. Ajmo. Probaj drugu. Tako je, fina. Tako je. Dobro, u prostor. U prostor ispred njega. Bravo. Dobro, ajmo još jednom. Tako je.
Tako je. Pripremiš se. Tako je. Fino. I prostor. I prva. Ajmo, ajmo. Špic moraš da stigneš. Dobro, idemo žuta, ajmo. Ajmo. Dobro. Pripremi se. Pripremi se. Tako je. Prva. Fino. Dobro. Ajmo, probaj levi bek, može taj pas bolji da bude. Idemo. Bravo. Dobro. Ajmo još jedna, ajmo. Tako je. Fino. Pripremiš je. Tako je. Menjaj. U prostor. Tako je. Dobro, prva. Ajmo žuta. Tako je. Promeniš. Tako. Odlična. Ajmo izmeniš. Dobro. Ajmo druga, ajmo. Tako je. Dobro. Promeniš je lepo. Tako je. Dobro je, fino. Dobro, može i to, ajmo, prva. Završnica. Bravo. Tako je, bravo. Ajmo. Odlično. Fino. Ne žuri. Tako je. Odlično. Dižeš. Bravo. I prva. Voda. Golman jedan, prvi golman ovdje. Sad novi opet. Molim. Da. Dobro, završili smo naše bustre napada, shadow play i sada idemo na taktičku igru. Centar igrališta razdvaja dve zone. Ovdje ćemo imati 3-2, a ovdje ćemo imati 7-8. I odigrat ćemo jednu taktičku igru. Prošli smo pozicijonu igru, mustre napada i sada idemo na taktiku. Ajmo pozicije. Žuti 4-4-2. Golman, daj mi loptu. Znaš kako, kao kad smo radili ovo, vidiš ovaj polukrug kako sreće liniju 16-terca. Otprilike to je linija u kojoj si ti najčešće. Da ovdje ne bi zatvorio pas na njega, a ovdje da ne bi zatvorio sredinu. Da, to mora da je otvoreno. Tako da ti je ovdje osnovni raspored. Ajmo da vidimo, žuti 4-4-2. Idemo 3-4-3 naranđe. Daj mi samo loptu. Pasivno prvo. Samo pogledaj. Ono što nam je bitno, dođi. Ono što nam je bitno u početku, da imamo ovdje romb, da ima mogućnost da odigram beku, da ima mogućnost ovdje i da ima mogućnost da odigram. Ovo nam je bitno, ovo nam je jedan od ključnih igrača. A kad odigramo loptu na njega, šta je prednost romba? Kad lopta ide na njega, ti dolaziš ovdje na podršku, a levi bek odmah ode tamo i ti imaš u jednom trenutku dva rješenja. Ako si sam, moraš da znaš to, primaš pa nastaviš. Ako nisi, imaš jednu podršku, imaš drugu, ali ćemo u početku igrati dva dodira.
Znači, ovo nam je, bar nama su Kostić i Tadić jako bitni igrači. Drugo, ako nemamo ovde, digni tamo na beka. Ovo nam je omiljena. Evo, to je to što je jako dobro. To je to što je jako dobro u ovom sistemu. Podrška sa strane. Bočna podrška. Žuti, 3-2, pasivna odbrana. Naranđe, 2 dodira. Golman sa loptom. Ajmo. Ajmo. Dobro. Da. Pasivna odbrana, 2 dodira. Pasivna odbrana, 2 dodira. Pasivna. Pasivna odbrana. Dobro, da vidimo. Dobro, to je dobro. Idemo centar, šut. Pasivna odbrana. Daj mi loptu, dobro. Znaš za sljedeći put. Znaš šta? Da ne odigravamo puno poprečnih pasova. Nama je cilj da što pre odigramo. Imali smo situaciju kao u ovoj shadow play. Ovdje je centralni bek bio. Ako vidiš da ti ne odigrava, odmah krećeš, otvaraš, odmah ide špic iza tebe. Aj samo uradi jednom, otvori, špic, ajmo, evo ga, to je ono što smo radili, to je to što nam treba. Mi hoćemo da igramo u dubinu što pre. Ajmo, golmane! Pasivna odbrana, žuti! Tako je. Dobro! Ajmo! Ostani sa loptom, gledaj. Moramo da imamo. Dođi. Moramo da imamo jedan ispred golmana. Ovde si malo, dođi. Ovde. Moraš da budeš slobodan. Ti si skroz iza. Imamo podrške dve. Ovo moramo da imamo. Kad imamo ovo, lako je. Digni je na drugu. Tako je! Dobro. Vraćamo se. Sačekaj. Znači, što pre dubina, kad imaš loptu, on ti je cilj broj 1. Ili menjaš stranu. Znači, kad imaš loptu, on ti je cilj broj 1. Ili menjaš stranu. Ako ne možeš ništa, vratiš centralnom beku, pa vrtimo. Igraj. Dobro, pasivna odbrana. Tako je! Dobro! Vraćaj nazad. Vidi, kad ti je dolazila lopta, on ti je već bio na podršci. Jer ti dok je primiš, dok je okreneš, prođe vreme. Ti ako odigraš iz prve njemu, a on je okrenut licem prema golu, mi odmah nastavljamo. Igraj! Tako je, okreni, tako je, eno ga, tako je, bravo, ideš dalje, ajmo, odlično, dobro, vraćamo, daj mi loptu, dobro, daj mi, gledaj, naranđe, imate 5 napada. Žuti, sada igramo. Ako oduzmete loptu, napadate. Jel' tako? Znači, naranđe imate 5 napada, znači imaš napad. Žuti ako oduzmu, napadaju te. Pa ćeš dobiti još jedan. Da vidimo iz 5 napada šta ćemo napraviti. Igra! Sada igra se! Slobodan dodir! Tako je! Dobro si hteo, bravo! Žuti aut! Ajmo da pritisnemo! Žuti aut! Tako je! Dobro, bravo! Vraćamo se, osnovni raspored! Sačekaj, golmane! Ajmo!
Ajmo, rasporedi. Drugi napad, ajmo. Tako je, ajmo žuti. Dobro, odmah okrećeš. Tako je, bravo. Igra, brza lopta. Žuti aut. Žuti aut. Ajmo. Dobro, probaj. Dobro, treći napad. Sačekaj. Centralni bek, probaj tamo brži pas. Treći napad. Tako je. Jel vidiš kako je poprečno opasna? Jel vidiš, Mile, kako je poprečno opasna? Igra! Bravo! Nastavi! Tako je! Igra žuta! Dobro, žuti napad gotov. Četvrti napad. Zauzmi pozicije, igra. Ajmo, igra. Tako je. Dobra! Nastavi! Dobro! Igra loš! Tako je! Dobro, vraćaj! Još jedan napad imamo! Sačekaj, golmane, sačekaj! Još jedan napad imamo! Zauzmi pozicije! Igra! Tako je, vratiš! Tako je, bravo! Tako je, bravo! Bravo, to je dobro! Neka, nastavi! Menjaj! Menjaj brže! Ajmo! Bravo! Probaj! Tako je! Bravo! Dobra! Ajde žuta! Sklanjamo gol i uzimamo vodu. Idemo sad na ceo teren. Sklanjamo gol, uzimamo vodu. Igore. Da. Dobro, sad ćemo odraditi poslednji deo treninga. Ja kažem da mora uvek da postoji radost igranja fudbala. Mi ćemo im sad dati na celom terenu da igraju slobodnu igru. Dosta smo davali instrukcija narandžastoj ekipi o osnovnom rasporedu, o pravcima napada, o funkcionalnim grupama, o rombu i sve ostalo. Sada ih puštamo, nek se zadovolje, nek igraju slobodno i to je poslednji deo treninga. Narandže, narandže počinju, da vidimo pozicije, narandže. Da vidimo pozicije. Ajmo, slobodna igra. Uživaj u fudbalu. Ja sam sudija. Igra, slobodno. Dobro si hteo, bravo. Igra. Jedan narandža, lopta na sredinu. Ajmo, žuti. Sačekaj da se vrate. Igra. 4-4-2, žuti. Dobro. Drži pozicije, narandže. Tako je. Drži pozicije, narandže. Tako je, dobro, ti im govori. Tako je. Igra dalje. Ajmo, pozicija.
Dobro. Dobro, dobro. Dobro. Dobro, bravo! Nastavi! Tako je, Levi. To je dobra. To je dobra! Igra, igra, igra! Tako je, tako je! Bravo, Pavle, ajmo! Ajmo! Vraćaj, naranđa! Dobro, naranđa, bravo žuti, bravo žuti! Dobar napad! Golman sa loptom, pozicije! Dobro, dobro, dobro! Tako je, tako je, tako je! Pojavi se, traži! Traži! Tako je! Nastavi, nastavi, nastavi! Dobra! Igra! Igramo, igramo, igramo! Vraćaj, naranđa! Bravo! Ajmo, naranđa, nazad! Dobra ideja! Igra, igra! Igra, igra, igra! Gde nam je Levi? Gde nam je Levi? Igra! Bravo! Ajmo, ajmo, ajmo! Igra dalje, igra dalje! Igra dalje! Nastavi, nastavi! Nastavi! Dobro, žuti aut, žuti aut! Žuti aut! Aut, aut, žuta! Dobro, dobro. Raspored, raspored, pozicije. 3-4-3, naranđe. Dobro, bravo. Dobra, dobra. Pojavi se naranđa. Tako je. Bravo. Centar, bravo naranđe! Dobra igra, još malo igramo, centar! Dobro je žuti, dobro je! Ajmo! Nazad naranđe! Igraj! Ajmo! 4-4-2 žuti! Bravo! Tako je. Žuta, žuta. Žuta. Tako je. Nastavi, nastavi. Dobro, žuta, bravo. Tako je. Tako je. Tako je! Bravo, menjaj! Bravo! Dobro si hteo, okej. Ajmo, žuta. Guz blok, naranđe! Napravi pritisak na loptu! Dobro, dobro! Golman, naranđa! Golman, naranđa! Tako je! Pozicija!
Pozicija! Okreneš! Ta je dobra, bravo! Bravo! Dobro si hteo! Dobro si hteo! Tako je, pozicija! Tako je, vratiš, bravo! Tako je! Bravo! Dobro, imao si desno! Tako je! Igra! Tako je! Bravo! Dobro je! Gotovo za danas, voda. Publici. Ja bih vas zamolio da nagradite jednim aplauzom ove dečake koji su dali sve najbolje da odrade trening. Bravo.